Nama predsednik postavi neke standarde, znate, da preskočite tu lestvicu, to je ozbiljno veliki standard, ali to je i on o tome je govorio i kada je obilazio sada, mislim i kada je bio tokom protekle nedelje, on je opet, šta on stigne da uradi za 4-5 dana, rekla sam jednom, to mnogi nisu uspeli ili nisu želeli da urade za čitav svoj vek. Mi nazivamo obični smrtnici zato što kažem da to što mi doživimo u jednom danu, oni ne dožive za ceo svoj život. Znači nema šanse oni nikad da dožive ni toliko uzbuđenja, ni razočarenja, ni lepote, ni ružnih stvari u celom svom životu koliko mi doživimo u jednom jedinom danu. Pa ne možete da verujete. Stvarno? Da. Ljudi, to je da, kod citu. I meni je zaista... Thank you.